Pozdrav, ja sam gastromaratonac, a ovo je moj kumaca. Posle koliko? Više od 60 emisija, prvi put smo u Novom Sadu. Tako je. Da. Gde idemo danas? E, danas idemo, jeste Novi Sad, jeste Vojvodina, jeste sve, ali idemo na roštilju Niško Sokače. Jedna zaista fina, mala kafanica. Ona prava što nam treba. Ona prava što nam treba. Če stane malo ovako, da ne budeš mnogo više od mene. Šalim se. Ovo je Niško Sokače. Idemo da vidimo šta se ovde sve sprema i šta se nudi. Ajde. Ajde. Sa nama je Stefan, vlasnik Niškog Sokačeta. Kako je se počelo? Poštovanje, prvo, pa počelo je, šta da vam kažem, sasvim slučajno. I evo već 11. godina kako smo u Novom Sadu, porodično svi iz Niša došli na blef i onda je priča krenula, da kažem. Ono. Pokušali smo da taj neki dole južnački mentalitet, južnjačku klopu, donesemo malo u Novi Sad. I eto, već 11. godina kako radimo, hvala Bogu. Uspešno, koliko vidimo. Hvala Bogu, trudimo se da ono, ne menjamo neke stvari koje su dobre. Šta da vam kažem, eto, ljudi prepoznaju kvalitet i to je ono najbolje, porcije su velike, to je obimne, svi su, ono, najbitnije da je gost zadovoljan, da je gost odavde izađe sit, ono, šta da kažem, ne znam, to je. To kad smo Aca i ja dolazili baš iz Inđe i kažemo prva emisija posle 60 emisija, više od 60 emisija imamo da idemo u Novi Sad, idemo u Niško Sokače. Znači ono, toliko nam bilo to ono zanimljivo i gledali smo recenzije. U početku kad smo počinjali da snijemo gastromaratonac emisiju, mislili smo da recenzije nisu bitne. Ali vremenom smo vidjeli da recenzije dosta ne greše. Vi koliko smo vidjeli imate jako, jako dobre recenzije, ne verujem to slučajno. Pa šta bih rekao, mi se nešto iskreno i ne reklamiramo na internetu, nema nas puno na internetu, mislim ima to što ljudi dođu pa izbace, mada u današnje vreme taj internet stvarno puno znači. Ali za nas je ipak najbolja reklama ono što se kaže od usta do usta, kad neko dođe pa prenese bratu, prijatelju, ocu, drugaru, to je ipak za nas najbolja reklama. Mislim, u današnje vreme internet je jako popularan i sve više i više uzima maha, ali izgleda da i te recenzije znače puno. Znači. E sad, spomenuo si da kao porcije su obilne. To je ono što svetska gastronomija zamera srpskoj. Kao, joj, prevelike su porcije, ne znam, kad je bio Gordon Ramsay u Beogradu, kaže sve super, ali prevelike su porcije. Da li misliš da je to bitno? Ja, na primjer, evo, iz ovog nekog iskustva mislim da uopšte Balkanci vole kad je porcija, da ono kaže, tako, ej, izraš, ne mogu da hodam. Tako. Sad, da li je to? E, ja sam upravo suprotne stavova, da ja, na primjer, kad vidim tanjer, onaj, ne znam ja od šta znam, pa parča mesa, pa neka dekoracija, pa čeri, pa radajz, pa rukola, ja to, ono, jedeš sad, pa svratiš usput, kupiš sendvič ili burek ili nešto. Znači, kod nas je, ja garantujem i tvrdim da samo ako piše, na primjer, porcije su uglavnom po 400 grama, ali za neke stvari koje se pune, znači za gurmansku pljeskavicu, za punjenu vešalicu, tu ide ono 400 grama mesa plus ide taj fil koji ide unutra. Znači mora biti sigurno i više. E sad, mi se, znači evo i salate i sve, znači ono, trudimo se da
jer mi smo i u Nišu držali kafanu. I kod nas znači, je malo... Znači, vi ste, izvini što prekidam, ugostiteljska porodica. Tako je, tako. Znači, od 99. je otac ono, otvorio restoran u Niškoj banji. To je bila restoran, mislim, kafanica. Prvo bilo 5-6 stolova, pa onda mala baštica i onda smo tako i krenuli. Ja sam bukvalno, i ja i brat, ono, odrastali smo u kafani, spavali na stolicama, ne znam, nije imao ko da nas čuva, pa smo ono, bukvalno, znači, noću, dok oni ne završe, to se spavalo do 2-3 i onda kući. Šta da kažem, znači, otac se bavi ugostiteljstvom, znači tu školu je završio i radi taj posao već 30 godina. Ja sam bukvalno od 15. godine već ono počeo da čistim stolove, da perem čaše, pepeljare i tako to. I onda ja nisam ni tu školu završio, ali eto zavolio sam ugostiteljstvo i onda nije škola merodavna, na primjer, za ugostiteljstvo je najbitnija praksa i da voliš taj posao i onda nema greške. Moj otac je bio dugo u ugostiteljstvu, on je završio tu školu i on je uvijek govorio o meni. Kaže, za ugostiteljstvo nije bitna škola, nego moraš da imaš genetski kod. Da li misliš da ima tu istinu? Apsolutno se slažem. Apsolutno se slažem. Znači, kao što i za sport, verovatno, treba i neka genetika i neki talent, tako ja mislim da i za ugostiteljstvo važi to pravilo. Evo sad, na primjer, za one koji ne znaju, ja otvaram pivnicu u Inđiji, da i sebi napravim reklamu. To. Šta je tvoj savjet meni? Evo, pošto ja planiram da budem ugostitelj koji će da radi za Šankom i to, šta je da bi uspeo ja? Pa znaš kako, najbitnije sad da ti budeš tu, da ti vodiš tu priču, jer ti ćeš maksimalno da se tome posvetiš i da daš sebe apsolutnu potpunost u tom poslu i da imaš neku svoju priču, ne da kopiraš nekog ako neka pivnica radi super, da ti gledaš da budeš ko oni, nego autentičnost. Stefane, hvala na savjetu, to sam već i video u prošlim emisijama što smo snimali, znači da sve najbolji ugostiteljski objekti koji postoje, znači su porodice recimo i gazde su uključeni tako u posao. E sad ono što je meni zanimljivo, Niško pivo. Pošto otvaram pivnicu, znam da je jako teško nabaviti Niško pivo, Novom Sadu, Vojvodinu to. I malo pre si rekao, da, kad sam ti pitao kako nabavljaš Niško pivo, sjedneš u auto, kažeš odeš u Niš. Tako je, tako je. Pa mi Niško pivo, znači kad je... Pošto Niška pivara nije radila, pa je počela pre nekih možda, Boga mi ima, 3-4 godina. I mi od tad, znači ono, kombijem svakih desetak dana za Niš. Pošto oni nema ga uopšte na tržištu, bukvalno, pa ne znam da li do Aleksinca ga ima i taj dole južni deo snabdevaju, a na gore ga nema. Mi smo, znači, ubacili to Niško pivo, gosti su zadovoljni, 80% piva koje se ovde prode Niško, mislim. Da, ovo, ovo mi je dobra informacija. Da, malo možda i zbog Niškog sokačeta i stvarno je pivo okej, okay, tako da... Uzdravlje. Uzdravlje. Živeli. Što se tiče menija, po čemu se vi izgledate? Da ne govorimo o cijelom meni, Aca će snimiti, ljudi će vidjeti u emisiji, ali šta je to, ono, 3-5 stvari zbog kojih se ovdje dolazi? Pa znate kako, prvenstveno bih ja to mleveno meso, znači. Ono, gurmanska pljeskavica, uštipak, ćevap, jer mi dan danas mleveno meso dole iz Niša dovozimo, uzimamo iz Niša, već koliko je to 20. godina, od 99. pa bukvalno 20 godina kako se bavimo tim poslom. Isti je mesar, isto je sve, znači ništa se nije menjalo. E sad, jako lepa i punjena bela vešalica u maramici, unutra kačkava, slanica, dimljeno meso i ta maramica, skrama je kako je drugi zovu, zadrži tu sočnost, zadrži punoću ukusa, bude sočno, bude mekano. Tako da su te neke stvari, rebarca na kajmaku, isto dimljena vešalica, su nekih ono top 3-4 proizvoda, da kažem. Što ovdje ide, da, tako najviše. Tako što ovdje ide. A odakle kajmak nabavljate? Pošto znam da je ovdje u Vojvodini problem naći pravi kajmak. Ako mi verujete, dosta stvari ima koje bukvalno mi uzimamo sad kajmak, na primjer otac iz Mitrića, to je pored Zlatibora neko mesto. Ja sam bio tamo kao klinac, ono, išli na zimovanje, to jest na letovanje, bili na Zlatiboru i on tamo upoznao neke ljude i evo i dan danas i to uzima od njih. Znači, kajmak sa Zlatibora, sir, na primjer, kravlji ovči, dole babušnica, odakle inače moj otac rodom. Moj otac je, što se kaže, malo baš specifičan, dosta ide, putuje, sklapa poznanstva i voli te domaće radinosti, da kažem. Naravno. Svi to volimo, ac. Bez domaćih radinosti nema kvaliteta onog pravog. To je ono što smo, acu, mi i vidjeli, a? Tako je.
A iz Vojvodine bar ima hleba. E da, hleba iz Vojvodine. Hleba i igara. Dobro, to je to. Nećemo otkriti šta ćemo jaca da probamo. To ne bude iznenađenje. Tako je, tako je. Važi još jedan put sa ekstra niškim pivom. Nazdravimo. I srećan početak ovoj pivnice. Pa ćemo doći mi kod vas. Da će Bog. Stiže klopica. Čekaj, da ti pomogne malo. Ajde, da probate sad ono o čemu smo pričali. Znači, ovo mi je punjena bela vešalica u maramici, gurmanska pljeskavica isto u maramici, dimljena vešalica, uštipci i bugarski ćevap. Bugarski ćevap je baš ona... Baš je onako sočan, buckas da kažem. Buckas, ja volim da. Kad me pitaju ono bugarski ćevap, rekao to vam je buckasti ćevap. Ista smesa, ali... bude sočni. Jer znači sve isto, samo što je malo krupniji. Tako, on se pravi, da kažem, ručno se pravi, kao što su se nekad dole kod nas pravili ćevapi. To je to. Znači sad... Prijatno želim. Hvala puno. Najzanimljiviji deo emisije. Sad čekaj ću da dođeš. Biću dobar kum. Hvala kum. Kume, ti ćeš ovo da radiš samo sutra. Nemoj tako. Nemoj da takvi kumovi budemo. Živeli. Živeli. Uz Niško pivo. Posle koliko snijamo? A, posle male pauze. Ili duže pauze, malo pa duže, baš duže nije mala. Pauze. Velika pauza. Više od 3 mjeseca smo napravili pauzu. Iz opravdanih razloga. Tako je. Pravdali smo se više puta, ali ja... Oženio sam se, pa mi ne da žena da snijam više. Kažeš, ne možeš toliko po kafanama da budeš. Ne, ne. Ne, ne, tako je. I onda sam ja odlučio da otvorim svoju kafanu. E, dobro. Aco. Da vidimo šta je ovo pred nama. Joj, daj, gdje su ti uštipci? Ajde krenemo od uštipa. Kažu. Uštipci da su uštipci. Specialitet. Ajde, odmah ćemo ovako da... Dobro, ja ću da sečemo. Zalučenu papriku. Evo ga, Đuka, vidi. To je taj uštipak lepi. Ajde. Svečano. Svečano. Njih... Baš hvala ovdje. A ovo? Neverovatno sočni. Neverovatno sočni. Ništa bez paprike. Ništa. I pazi, unutra ima paprike, malo je pikantna. Nekaj treba da bude. To otvara apetit. Mhm. Malo je hlebića da uzme. Da su joj hlebići? Da. I oni su... Ne, dobro je ovo. Ovo je. Isto sa roštilja. Mhm. Okaj ću na roštilju. Pazi, ovo je ovo gurmanska. Mhm. Sunce ti koliko je. Evo, ja ću tebe. Koristio sam vilješku, ali kumovi smo. Nema veze. Kolika je bok, te vidio. Snimi ovo. Njesto koaci. Ogromno je. Uzmi pola od pola. Da, uzet ću parčence. Znaš šta je zanimljivo? Što je sve ljuto. Evo urnebes. Da imamo kakav je urnebes. Evo moramo biti ljuto. Dobro, rekao Stefan, kaže se, mleveno meso im je ono... Brate, a mleveno meso nabavljaju iz Niša. Da. Znači imaju tog dobavljača i
to je to. Zamisli koliko je to, pa nije niš blizu, baš nije u Novog Sada. Sada zamisli, na 300 km. Ono, vidiš, ostalo im dve gajbe piva i oni kao sedno kao da idu da uzmu niško piva. A to je ono što kažu, kafana traži slugu. To je tako. Uzmem malo, prozivaju nas stalno kao, ne jedete salatu uopšte. Gurmanska je opasna. No, opako. Baš je dobro biti. Zvoni, a viš kako ovo uskrami, pa malo kad ga zažari dobro. Sve inače, ja volim reši. Sve inače na čumuru. Svarno? Da. Ti si bio u kuhinji. Kuvar koji je tu glavni, je glavni u kuhinji već 10 godina. 10 godina? I što kažete? Skoro od samog početka je tu. I što kažete, zvezan klik, zamoli zube po tamburi. Da, je opasan. Pa je vruće, pa malo nervoza. Dobar je, dobar je. Dobar je. Šta je još ostalo da probam? Ovo je... Vešalica? Vešalica. A vidi ga Bugari. Bugarč. Bugarski ćeva, vidi kakav je debel. Evo, Aca, kao naš Đuk. Ti vešalicu. Naš Đuka je Bugar. Pa dobro, i ja sam sad postao. Više nisam maratonac, nego sam gastro. E, a ovo niško sokače, baš ne jedna lepa kafanica. Prava kafana. Podavno nismo bili ovako u nekoj baš pravoj kafani. Što se tako okrećeš? Pa... Pokočio sam malo, Aca. Pokočio sam se, sinoć ovaj, na futbolu. Ej, sad, na futbolu. Đurica me iznervirao. Žena tražila nežnosti, pa posle te klima padala. Neka bude tako. E, znaš šta mi je ovdje ovaj highlight? Šta? Ovdje ovako jedeš, a pogledaš preko puta stoji mega gym. Šta stoji? Mega gym, vidiš teretana neka. Aha, pa dakle, najdeš se ovdje, ideš posle kao kalorije, ona. Ili tamo kao, znaš, istrenirao sam, pa dođem ovdje da se... Ajde, ajde, živjeli. Živjeli, živjeli. Da probam ovu. Živjeli, vidimo se, pozdrav. Vidimo se. Ovo, stvarno je fenomenalno ovo nešto se kače. Srđanu i Stefanu i celom osoblju, svaka čast. Ulica je Temerinska. Lako se nalazi, znači iz centra Novog Sada, samo nastavite pravo ka Najlonu, ka Temerinu i ovaj, to je to, ne možete ih promašiti. Ovo je prava kafana. Ili da kažemo preko puta MCT, posled Lidla s desne strane, vrlo lako se nalazi, ima ih i na mapama, parking je solidan, ima iza da se parkira lepo. Stvarno je fenomenalno, kasnije ćemo preći u baštu gdje ćemo pojesti nešto slatko. Tako je. Probaj vešalicu. Ajde. Znaš što mi liči tanjir, majko mila? Dobro, ljudi, ovo je samo za potrebe snimanja, nismo mi inače ovolike stoke. Ili jesmo. Malo sam već pačeo. Pazi, vešalica je... Kod vešalice sam primetio da dosta njih... Kako se dim osjetila. Da. Bude ova, nekad često bude suva. Ovo je... Iako je ozbiljniji komad, zadržali su sočnost, znači znaju... Pričali smo o vešalici nekoliko puta, da. Da. Da je vrlo škakljiva. I vrat. Da. I vrat. Dobro, vrat, ajde prošaran, malo ima, znaš. Ali ovo... Vešalica, to se meso. Ovdje. Dobar comeback imam. Ali meni je ova gurmanska. Ekstra je gurmanska, ali meni je vešalica za sad, ono. To su ukusi. Tako je. Ali, nevjerovatno. Meni je gurmanska. Kad je stigao oval, bukvalno, na toliko smo mjesta... Čekaj, u punjenu da probamo. Na toliko smo mjesta već ono probali, pogotovo što su to vrhunska mjesta. Bukvalno na izgled već vidimo ono. Ba, već vidiš šta je, kako je. Šta je, kako. Sjećaš se cvrčak pljeskavice? Da. Isto je bilo na izgled fenomenalno. Da. Čuvena kafana u Boru. Da. Poćire. Evo ja tebi da stavim. Ajde. Šta je ovo, ljudi moji? Znaš što mi je drago?
gdje god smo probali po par jela, ono 3-4. To je vrh stvari kad kažu ta 3-4 jela. Ovo je slatko, on je slatko. Da, ono, sve što su donijeli je vrhunsko. Vrhunsko, sočno. Znači ovdje sad, kad bi ja postavio ono moje pitanje, mislim da bi bilo suvišno. Zašto nekako nikad nije bio? Dođite i probajte. Samo, evo, uzmite ovo što smo mi i pišite nam. Samo neka vas dođe trojica, četvorica, a ovo trojica nema šanse. Da, porcije su... Sad će Stefan da nam se priključi i naš Đurica kad ugasimo kameru, pa ćemo kasnije nešto slatko da predstavimo. Ali moramo baš slatko, brate. Moramo. Dobro. Vidio si, palačinke. Sorasi. Sorasi. I med. To si rekao da ćeš ti? Ma moram, moram, moram. Digni me, pao sam. A o Milane, vrate, ovdje je bilo klopan, vrate. Evo i glavnog. Poštovanje, dobro mi došli, zdravo dečaci. Ćao, Srki. Dobro došli. Ipak si stigao, ipak si uspeo. Dobro da ti kažem nešto. Ja kao antibiotik na 6 sati dolazim. Aha, dođi sedi pored mene ovdje, molim te. Hvala lepo. Zbog snimanja, da ti imamo lakše u kadru. Ti ja i Rampo da se snimim, brate. Dobrodošao u svoj kafan. Tako, i malekog sam bio, znaš šta, to snimanje, kakvi, to je... Lepa priča. Sin je odradio ekstra. Da, Stefan je svakam u čast. Jel jeste? Ja ga pitam, rekao, jesi ti možda imao iskustva ranije? Jesi kaže, ne brate, prvi put. Svaka čast. Da ti kažem što mi je sina i da ti kažem iskreno rečeno, i dan danas puno naplaćujem, pazi, pravio sam ga, ništa materijal, nisam naplatio ništa ruke, a brate, svaki, razumeš me? Pa dobro, mora neko da vrati. Znači, ako se seti na dan bezbednosti, seti ja. Ako ne, opet, tako je, tako je. Prije to vam bilo, mi smo već, priključit se, molim te. Hoću, priključit ću se, da ti kažem nešto, pre toga mogu jedno pivce. Mi smo već Niško. Jel Niško? Znaš šta, ja popijem 20 piva, ništa mi nije. Kako popijem kafu, kafa me sjebe i kažem kafu više ne pijem. Au, pat. Dajmo malo Miško. Svaka čast. Dobro, hvala što ste došli u svakom slučaju, da vam kažem. Samo što nije prepao, dao nešto da se jedi ili to? Ne, ovo već. Bilo je mnogo, ali je nestalo. Ali je nestalo. Pa ste snimili to što je bilo, brate. Sve, snimljeno. Snimili smo, sve, snimili smo. Ja sam rekao Milanu baš pri komentarstvu, gurmanska. Veliko, nemoj, znači da ti kažem, tamo ne hoće neko malo. Hoće li neko malo? Daj, uzmi ti. Ne, meni je ono veliko. Ne. Ajde, bravo, uzmi ti malo isto. A daj mi, ajde jedno malo, daj, može, ajde. Dobro, nije heroj koji bije, heroj koji tako. Dobro, vi meni došli. Evo, bolje te naše strke. Evo, Vic jedan kaže, znate šta je ovo, ništa nije vulgarno, evo, ovo mora da ispričam. Znači, slušaj, ajde. Slušaj. Jelena Janković igra tenis, slušaj. To je taj rad. Kakav gospodin. E, ali kad smo kod tih šaljivih tema, ti moraš da nam ispričaš ono što smo čuli, a to je za pljeskavicu koje veličine ratkapne dajica. Molim te. Preko puta je Mega Gym, malo prejaca spomenuo, i vezano za to, dolaze, znači, likovi koji treniraju. Imamo pljeskavice svih veličina. Kažu ljudi, kaže koliko para, toliko muzike. E sad, ima ovaj... Ja to onako figurativno kažem, napravimo pljeskavicu koja je stvarno te veličina, i sad nisam merio koje, s koliko santi. Koji je fi? Koji je fi, koliko fi, boga mi, bombona, lepa priča. I sad ovaj, mi napravili tu, bili neki gosti, i napravio ja stvarno pljeskavicu XXL, to je pljeskavica gurmanska. A čekaj, zvijem, gosti su bili momci s Tretane, Strongman. Da, likovi, kurpulentni. Ja sad napravili mi te pljeskavice, njih šestorica, a dve pljeskavice ovolike i plus gore ukrasili ne lukom dekorativno šargarepom, nego dimljene vešalice od dekoracije od dozgo i još više mesine. Ja imam, mislim, to, ne moram da nađem tu sliku baš. I pazi, mi nosimo sad onaj, ovaj kaže, jedan tu gospodin kaže, izvini brate, kome nosiš te velike pljeskavice? Pa kaže, meni ih momci tamo. Pa brate, glede kolike su, će oni to da pojedu. Rekao, pa glede kolike su. Verovaj ne, nije ostalo ništa. Od tih pljeskavica, sve su pojeli. Kakvi, nema. A pazi, ja obično, tu kaže jedan gospodin, kaže, brate, pa ova pljeskavica ko rat kapne od dajca u piću. Znači, da baš je te veličine. I tako da je ostalo to polo davno, kaže, evo, kaže, daj nam dve rat kapne od dajca kad dođu tako malo jači, ovako, apetitni ljudi. Ako, mogu... ajde, pitanje, ali, čekaj, zašto samo... neko postavi tvoje pitanje? Misliš da je... Pa zaboravit ću. A malo pre sam ga ja rekao da nije potrebno, ali ajde, Srđana, da pitamo to. Ajde. Zašto neko ko nikada nije bio u Niško Sokače bi trebao da dođe? Znaš kako,
Znaš, dobro, pravo pitanje na pravo mjesto. Pa mi imamo samo pravo pitanje. Jer pazi, Niško Sokače, sama reč, Niško Sokače u Soganu, pesnički, kaže sve za vaše stomače. U Niško Sokače. Za svačije stomače ima u Niško Sokače. Znači, bravo, kaže, mislim, to onako bravo. Figurativno pesnički lepo rečeno. Ovo vam ko u Njegošu. Čekaj, Srđane, znači, slušajući tebe ovdje, verujem da ti onda imaš veze sa ovim aforizmima. Jedan koji je meni zapao za oko je, žene su raj za oči, pakao za dušu i čistilište za novčanik. Ne mogu da grešim dušu, nisam ja kreator tih, ali se apsolutno slažem sa čovjekom koji je to napisao. Aha. Ima i tu vas dan svakojakih tih poruka. Dobar i budala nije isto, dobar je veća budala. To već postoji poodavno, znači kako ima ovo, ali kažem ima... Ima tih aforizama, a ima i ono što se kaže za svačiju dušu, za svačije srce, za baš za svačije stomače. A moram da kažem i za svačiji džep. E i to. Jer kad smo vidjeli cene i sve ništa, znači ovo je... Ali ovdje baš to mora da se... Ovo je najnormalnije što može biti u današnje vreme. Neverovatno. Pratimo i kvalitet i kvantitet i da vam kažem, znamo da su vremena teška, ali sad pričamo s dužno poštovanje prema svima. Kažem, pa i kafana je institucija za sebe, zdravstvena, da ne kažem zdravstvena. Jest. Da li mislite da je kafana najbolji fakultet? Pa da vam kažem nešto, ne ja da mislim, to su ljudi mnogo pametniji od mene. To je dokazano više puta. Vidimo da ste pričljivi, da imate karizmu i to. To niste prepostali na fakultetu, nego u kafanu da ste postali tako. Kažem nešto da vam kažem, pazite, u kafani, još ranije se pričalo, kaže, najveći poslovi se završavaju u kafani. Da li je danas tako? Pa dobro, malo manje, ostalo je, ali ostalo je. Da vam kažem, ima još onih ljudi koji su stvarno bohemi, koji uživaju u hrani i piću, a dobro je sad ove mlađe generacije, one malo više vole onaj... Fancy. Ne ono u smislu reći ova, ali dobro, ima, Bogu hvala. Mada se vraća se. Vole i mladi sada da... Mislim, što se garderobe tiče, da. Vraća se i opet hrana kao nekad što je bila, da. U smislu reči. Ja sećam kad su mi snimali čuvenu kafanu Zlatnu Borence u Beogradu i sad kad smo ono kao, bilo su ova crevca na žaru. Jeste, da, bili i brizle. Da. To je mi kao brizle, crevca i kaže nama, kad je rekao taj Luka, menadžer u toj kafani, kaže, veruješ, kaže da crevca na žaru, kaže, najviše devojke naručuje. Da. Koliko to više, yes. nema veze, ono sad. Ima slučaj, ja sam radio kao konobar dolo u Niškoj kafani i sad dođe gospodin sa damom, dama šarmantna, lepa, bunda, nercov, ono, ma odevena, fantazije, on joj kaže, mače, hoćeš sva to, hoćeš ovo, hoćeš ono, sva to. E, evo, konobar, pa kaži šta, ja kažem, pa dobro, imate biftek, imate belu veša, imate, razumije, ono malo, maco, pa hoćeš, a jagnjetinu ili, daj, ona njemu kažem, daj mani se, molim te. Šef, jel imaš ti crevca? Znači, pa da. Dama, pravo ste što kažete vi za crevce. Tako da, samo odlično. Samo gube se ta jela, da vam kažem, teleća glava, redko je, gde znači teleća? Teleća glava u škembeću, da. Škembiću, pa jeli... znači, redko, mi imamo te juneće repove ovdje. Imamo... A znate što je problem kod toga? Jeli smo juneće repove u Nišu, tri fenjera. Dobro, kod macana. Macan. E, sad... Samo da vam kažem nešto, repovi su jako kalorični, jaki, i ja sad što kažem, napinju na lepe stvari malo, znači, kako ste spremni, znači, da možete... Da, pa joj. Ja mislim da je najveći problem kod ovih mlađih generacija, kad kažeš juneći repovi, teleći repovi, jezik, teleća glava u škembetu, što oni zamisle u glavi da ti donesu onog teleća glava u škembetu, da ti donesu stave glavuđu. To nije tako. Što bi tek rekli za bele bubrige, recimo, kad se oni izvanredno lepo spreme, kakvi. Da. Pa, ljudi... Ne treba budu isključivi, treba probaju. Mi imamo fantastično dobru kuhinju, iskreno rečeno. Da, probali smo, stvarno. Ovo što smo probali. Ne mislim mi kao kuće, nego uopšte... Srbija. Neverovatno. Jeste, da. Pa to je negdje cilj ove emisije, što mi želimo da predstavimo ta neka naša jela tradicionalna i šta sve možemo u Srbiji da ponudimo. Ja sam dosta, bavio se nekada sportom, putovao i nerviralo me što, na primjer, dođeš u Švajcarsku, oni imaju kao...
sir istope i onda preliju ga na parče hleba i to kao wow. Ne, ali treba sve pizza, ne znam. Da. A mi naše ništa nismo cenili. Rekao, daj da malo pokažemo šta mi imamo. Mnogo više stvari imamo. Samo da vam kažem, mislim, iskreno. Znači, bilo pre 20-ta godina, pa baš ono kad smo završile se sankcije, ono bombardovanje i ovo, ono i moje drugarice, prijateljice odu Egipat. Jao, Srki, što je hrana, što je švedski sto, avokado, pa papaje, pa šteta od ovoga, pa šteta od onoga. Pazite ljudi, pričamo, ja kažem, ti možeš da izdržiš tih 10-ak dana, nisam neki naučnik, ali ima li šta lepše primjera od našeg paradajsa? Povrće, voće koje na našem podnebju ovdje rasu. I ovo, ali oduševljeni te papaluma, kakvi bre, crni luka, beli luka, prazi luka. Vidi, domaći paradajz. Domaći paradajz samo. Iz bašte mog oca, paradajz. Pa tu nema lepši. Pa ja znam, istina, samo njega da jedeš. Meni je došla familija iz San Diego, ono, klinci tamo, oni su mlađi koji nisu ovdje bili, ne znam, prvi put došli. Oni su samo paradajz jeli. Pa da. Kaže, oni kao, ja gledam, oni pojedu svaki njih kilu paradajza, kažem, ono, gledam. Kaže, oni, u Americi, kaže, sve kao, it's beautiful, kao, like plastic. Samo da vam kažem. Oni kad su probali naš paradajz, znači, oni samo paradajz jeli. Jedete krastavac, recimo, ajde sad, toliko su izmodifikovani ukusi. Voće, povrće, meni, ja jedem jagnjetinu, prasetinu, meni to sve delo isto, da li je to iz glave ili ne, isto ali miriši, činjenica isto miriše, da, znači, bižuterija, plastika, slovenska preproče godine, a paradajz znači ovak, znači, znaš ono kao ribizla, ribizla, tako je. E, kad smo isekli paradajz na četiri, onako, u vidu cveta, a on miriše, ma imam utisak, sve leči, sve kako. Evo, vidi ovu salatu, na primjer. To je moravska. Ova moravska salata je izuzetno spremljena. Bombonice. Da. I preukusna. Znači, nema šta da, ma kako. Srki, sve je ovdje stvarno kod vas fenomenalno. Hvala vam, fenomenal. Dođite nam opet. Hvala vama na gostoprimstvu. Ako smo dobri, recite svima, ako slučajno pogrešimo nekad, samo recite nama, ko radi taj greši da vam kaže nešto? Oma da vas ispravim, mi da niste dobri ne bi došli ovdje s njima. Hvala vam lepo. Tako da mi ipak malo biramo. Tako je. Ako nismo negdje bili, raspitamo se dobro, gledamo recenzije, tako da mi znamo gdje smo došli. Hvala vam od srca. I ostalo nam je da probamo slatko za kraj. Eto. Ali šta smo izabrali? Palačinke, Mediorasi. Imamo mi i sa džemom, uzeli smo. Kako toga moram da vam ispričam, pazite. Ajde da čujemo. Ja sam u jelovniku stavio, znači ne volim da u jelovniku stavljam, kako da vam kažem, da upotrebljavam seks u jelovniku, a stari naši rođaci, roditelji, bake, deke, Mediorah je onako, kad se pripreme za desert, zvali su seksi salata. Znači seksi salata. Ja ne volim da stavljam u jelovniku te stvari. E sad, između ostalog, to je činjenica, ja sam stavio onako da bude komparativno, da bude onako figurativno, da bude slikovito. Ja sam stavio mali barut. Znači mali barut za desert. I kaže, evo, probat ćete taj mali barut. To je metafora. Barut. Sad ćemo da vidimo ako orasi nisu u žepu i potrošku. Znači, da, ali mali barut. Još jedno pitanje, ajde, pre odjave, jer to stvarno pomaže. Pa kažu ljudi, treba verovati ljudima. Da ima time, ima i vata, da ima time. Ajde, bre Milane, vidjet ćemo to za 20-ta godina, sad je još rano. Bre. Da. Da smo Živko i Zdravko i Mirko i Sokol. Ajde. Sad možemo da lomimo orah. Ajde, da. Srđane, evo ovdje si nas doveo u ovaj nepušački del, tako? Da, to je baš zona za nepušače. Jer nekom smeta nikotin, smetaju cigarete. Pa jel ima nepušača? Pa da vam kažem nešto, dok nismo otvorili, kad smo otvorili, onda slabije i ispada da nema nepušača, da su svi pušači. A dobro, znaš kako, ja bih došao ovaj deo. Pa dobro, da, nekako kafana kao kafana, gde se puši, gde ima dima, ima i kafane. Odlično. A kaži mi, ovaj ovdje momak ili devojka, šta je? A, to je papagajčić, to je naš, to nam je Luče, to nam je kao maskotica. Kako se zove? Pera. Original. We'll be right back.
ventilator znači. Kako ne? Lepa baštica, vidiš. Evo ga, Stefan, donosi slatko. A to je, vidi se, sto domaće jaja, čim je tako žut. Ali nije afrička, nego je šljiva srpska. Srpska. Bitno da ima oras i med. To znaš, tačno si znao kome treba. I krem plaznica. Ti znaš da sam ja alergičan na orak. Stvarno? Da. Evo ovako ću. Dobro, ajde, ja ću ove sa šljivom. Ajde, ostavit ćemo i džuki nešto. Džukic. Ostavit ćemo ove orahe od gore da pokupim. E, zanimljivo mesto. Jako zanimljivo mesto i Srđan izuzetan lik. Da, i Stefan. I Stefan, da, naravno. Baš su ono, i prava kafana, prava kafana. Znači ono... Da, ovo, nismo davno bili ovako neko kafani, znaš. Ne. A evo, vidi na primjer ovaj tanjer. To je sa ovim plavim krugom. To je to. To je to. To je ta neka kafana, ovo je duh kafane u Novom Sadu. Niško Sokače. Stvarno mesto koje treba posjetiti. Ima Niško pivo. Niško pivo je tako komplikovan doći do njega. Evo viš, to ti je taj pokazatelj koliko se ljudi trude oko ugostiteljstva i koliko se trude oko toga da gostu bude prijatno i da mu daju nešto što nema svuda. Zamisli, ti jednom u 10 dana ideš u Niš, samo da bi imao Niško pivo. Da. Da, to je ono što sam rekao, znači... Tako, a ne možeš da mu staviš cenu da bude, ne znam, ja skuplje od ne znam ja čega? Ne, ugostiteljstvo traži da ima slugu, to je to. Znači, zaboravi zaradu, daj samo gostu da... Tako je. Zaradit ćeš na nečemu drugom. Mislim ima to zaradit. Mislim ima, ne, kažem, zaradit ćeš na nečemu drugom. Ne možeš na svemu zaraditi. Tako da, meni je jako drago, Milane, što smo Gastomaratonac serijal nastavili baš ovdje. I meni, i meni. Tako da... I jako mi je drago što ćemo jesti slatke iševe na kraju. Ne moramo da hvalimo palačinke. Vidi se su dobre i probao sam. To je to. To je to, ljudi. E sad, da mogu ja? Može, što ne može. Zapratite kanal Gastomaratonac, like, subscribe, share, ali isto tako zapratite, evo sad će se pojaviti, to će vam montaži, to ćete vi montaži, zapratite i Kuća piva Inđija. Znači tako. To je ono nešto novo, priča koju Milan pokreće, koju će Aca snimati, propratiti biće kamerom i bit ću podrška kad bude trebalo da se popije pivo i bit ću ti uvijek tu podrška. Kumovska, kumovska podrška. To je to. Vidimo se uskoro u nekim budućim avanturama. A možda i u Kući piva. I u Kući piva. Pozdrav. Živjeli ljudi, vidimo se i to je to. Ćao. Fantazija.